Epizoda 3. Istinita priča. Lazarov mali, mračni stan. Ana i Lazar analiziraju pronađene dokumente sa USB-a. Na stolu je rasuta gomila papira, fotografija i šema. Ovo je neverovatno. Jelena je radila na projektu koji je mogao da promeni svet. Ali neko je želeo da to spreči. Projekat Phoenix. Tehnologija koja može da generiše čistu energiju, beskonačnu energiju. To je ono što su hteli da sakriju. Ali zašto? Zašto neko želi da sakrije tehnologiju koja bi mogla da reši energetsku krizu? Zato što je novac u igri, Ana. Mnogo novca. Naftne kompanije, korporacije, oni ne žele da izgube svoju moć. A Jelena je imala dokaze. Dokaz o njihovoj prevari. Ali gde su ti dokumenti? Gde ih je sakrila? Pokazuje na jednu fotografiju, pogledaj, ovo je slika iz Jelenine kancelarije. Vidiš taj mali detalj? Taj skriveni pretinac iza slike? Misliš da je tamo sakrila dokumente? Lazar, to je najlogičnije objašnjenje. Moramo da se vratimo u Jeleninu kancelariju, ali moramo biti oprezni. Oni nas sigurno prate. Zvuk telefona. Da, znam, razumem, bit ću tamo za sat vremena. Lazar prekida poziv. To bi bilo neko iz policije. Imaju nove informacije. Kažu da su pronašli trag u blizini napuštene fabrike. Crni džip. I krv. Jelažda. Možda ili možda nečija druga. Moramo da požurimo. Svaki trenutak je važan. Ana i Lazar se pripremaju za odlazak. U njihovim očima se vidi odlučnost i strah. Znaju da se suočavaju sa moćnim neprijateljem. Neprijateljem koji će učiniti sve da zaštiti svoju tajnu. Lazar uzima pištolj iz fioke. Ovaj put nećemo se povući. Borba je tek počela. Ana i Lazar izlaze iz stana, nestajući u mraku noći. Kamera se fokusira na fotografiju Jelenine kancelarije, na kojoj se vidi skriveni pretinac iza slike. U tom pretincu se krije istina. Kraj epizode 3.